Posle poplava u Pirotu početkom ove godine, Srpski ogranak humanitarne organizacije ADRA uz podršku grada Pirota, Svetske ADRA i Švajcarske vlade pokrenuju akciju pomoći za meštane poplavljenih naselja. U prvoj fazi projekta obezbedili su sušilice za isušivanje pre svega podrumskih prostorija, a u drugoj fazi obezbedili i sredstva za plaćanje računa za utrošenu električnu energiju. U trećoj fazi biće podeljeni vaučeri za nabavku bele tehnike i nameštaje. 80 Piroćanaca biti potencijalni dobitnici tih vaučera. Ko može da učestvuje? Samo oni koji su isušivali sa našim sušilicama ili oni koji su isušivali sa sušilicama Crvenog krsta, jer smo želeli i njih da pokrijemo jer su i oni ugroženi. Svaki pojedinac koji se nađe u tih 80 ljudi koji dobijaju vaučere potencijalno može da dobije 30.000 dinara bez PDV-a za kupovinu bele tehnike i to onih vitalnih uređaja kao što su šporet, veš mašina, frižider, zamrzivač i možda i električni i šporet na čvrsto gorivo, ali ukoliko se odluči za drugu varijantu može u toj vrednosti da uzme i nešto od namešta što se kaže za u kuću. Svi koji mogu da ostvare pravo na vaučere treba da se jave u prostorije ADRA u ulici Srpskih vladara 186 svakog radnog dana od 9 do 17 sati. Tu će dobiti sve potrebne informacije. Mi ovde imamo jedan obrazac, dakle obrazac za prijavu koji ljudi treba da popune. Tu su informacije šta je bilo potopljeno, koliko ljudi živi u domaćinstvu i slične informacije. Prema njima ćemo mi klasifikovati ljude. Ovo je sve bodovano. I onda ćemo klasifikovati ljude, što se kaže, ni po babu, ni po stričnima, već pravedno, jer želimo da oni ljudi koji su najviše ugroženi pre dobiju vaučere nego oni koji su možda i stabilniji finansijski, ima više članova i kadriji su da se obnove, što se kaže. Tako da ja pozivam sve one koji su bili korisnici naših ili sušilica Crvenog krsta da dođu ovde na adresu Srpskih vladara 186 i da popune jednu ovakvu prijavu, jedan ovakav obrazac koji se direktno unosi u kompjuter i automatski se vrši bodovanje. Rok za prijavljivanje je do 20. maja. Nakon nekoliko dana biće objavljen spisak dobitnika vaučera. Boričić očekuje da kompletna treća faza ovog projekta bude završena do sredine juna.